8 je sati i 23 minuta. Nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. O prolećnoj depresiji govorimo u narednim minutima sa našom sagovornicom, profesorkom, doktorkom Nevenom Čalovskom-Herceg, psihoterapeutkinjom. Dobro jutro, hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Profesorka, šta je to prolećna depresija? Zašto smo u stvari u proleće napeti i depresivni? Nas deli nešto manje od 15 dana do dolaska proleća, ali negde mi se čini da već ove temperature već nam ukazuju na proleće i nekako se i javlja taj osjećaj prolećne depresije. Mi govorimo o sezonskom depresivnom poremećaju, a govorimo o depresiji sezonski vezanoj kada se ona 2 godine za redom pojavi kod nekoga. I u pravu ste, često je u proleće, ali je često i u jesen. I ono što nju karakteriše jeste da je vezana za godišnja doba. Inače se po svom sadržaju i manifestacijama ne razlikuje od drugih depresivnih poremećaja. Znači da neka vodeći simptom i tegoba je depresivno raspoloženje. Što znači tuga koja nema realnog osnova u spoljašnjoj sredini ili u našim odnosima i događanjima. I ovo dovodi do specifičnog osjećaja mrzovolje, negativizma, pasivizacije, nekako i ogleda se naravno i u nekim našim, da kažem, nagonskim ponašanjima u smislu da postoji poremećaj spavanja, u smislu da se više spava, u smislu poremećaja apetita, da postoji često povećana potreba za namirnicama koje su bogate ugljenim hidratima, i onda da to nekako dovodi i do povećanja telesne težine i do inertnosti i nemogućnosti da uživaš u stvarima u kojima si ranije uživao. Postoji taj pad interesovanja za ljude i događanja i osjećaj sopstvene manje vrednosti. Da, takođe se javlja i taj manjak samopouzdanja, ali i osjećaj krivice, tako? To su takođe neki od simptoma, ali i problemi u komunikaciji, kao što ste i rekli, u stvari ta potreba da se osoba koja je u toj prolećnoj depresiji u stvari i sakrije od svih pa i od svojih prijatelja i najbližih. Kako je moguće ublažiti prolećnu depresiju? Leči se kao i svi drugi depresivni poremećaji. Znači, nekako uvek se pokušava aktiviranjem i ono što je posebno važno za ovu sezonsku depresiju jeste izlaganje svetlosti. Znači, što više vremena napolju, negde van zatvorenih prostora, na prirodnoj svetlosti. To je jedan način. Drugi način je nekako kontrolisati i količinu vitamina D. Tako da su kapi koje obično dajemo bebama mogu da budu itekako korisne, jer tokom zime nama pada koncentracija vitamina D u organizmu i zaista je vezana za sintezu neurotransmitera koji nam omogućuje, serotonina i dopamina, koji su u stvari vodeći za osjećaj dobrog raspoloženja. Kad je potrebno, kada ovo traje duže od 2 nedelje, a nekad ova depresija može da traje i 4-5 meseci. I zaista nije ni tako retka, znate, negde statistike govore da se pojavljuje u procentu između 2 do 10% stanovništva pati od sezonskog depresivnog poremećaja, a u našoj sredini je to negde oko 3%. I nekada su potrebni i antidepresivi koji mogu da pomognu da se nekako biološki deluje na metabolizam, da krene da sintetiše više serotonina. Dobro. E sad često možemo da čujemo onaj savet da budemo srećni i da negde upravljamo svojim emocijama i svojim mislima. Međutim, čini se da je to lako reći, ali je u stvari teško sprovesti u praksi. Nekako paradoks i težina i komplikacija depresije jeste što se depresivna osoba ne veruje da joj se može pomoći.
I zato nije jednostavno pridobiti njenu saradljivost u tretmanu. I tu su zaista veoma bitni ljudi koji su u neposrednom okruženju, koji su bliski nekome i koji primećuju ovu pasivizaciju, negativizam, eventualno razdražljivost. Primećuju promene i u ponašanju i u tome kako izgleda osoba koja pati od sezonske depresije. A kako I onda je... izgleda? Kako izgleda? Da li možemo da prepoznamo takvu Pa, osobu? znate, nekako je negativna, ono što kažu negativna, mrzovoljna, lako plane, lako se zaplače, povuče se, nema inicijativu, ne učestvuje u socijalnim događanjima, uvek ima ogroman repertoar opravdanja zašto nešto ne radi ili se u nečemu ne angažuje. To je vodeći, da kažem, vodeći znak da je neko ugrožen depresivnim poremećajem. Tužan izraz lica, znate, nemogućnost da se obraduje na autentičan način. Da, to su dakle sve pokazatelji, je li tako? Sve su indicije da je neko u patnji, u A depresivnom stanju. postoje li ljudi koji u stvari pate od prolećne depresije, a da toga uopšte nisu svesni? O da. Ili nekako, znate, to je šunjajući poremećaj. On ne nastane jednog jutra, ustanete i kao da ste dobili visoku temperaturu. Znači, nema taj, nego je nekako polako osvaja u stvari psihološki svet depresivnog pacijenta i s tim da onda on često nema uvid i nekako se osjeća neadekvatno i najlakše je da se povuče. I onda ruminira, odnosno ruminira sa tim idejama i tu na tom terenu se mogu pojaviti i suicidalne misli. Što je u stvari negdje i Što je veliki najstrašnije rizik, da, u jesu, celoj što je ovoj veliki priči. rizik. Koliko se ljudi obraća za pomoć, profesorka? Da li im je potrebno vreme da se odvaže i da potraže pomoć u stvari? Nažalost, često se ljudi pojavljuju za pomoć kada su već u negde hronificiranoj situaciji i često sa komplikacijama. U tom smislu je veoma dobro što nekako od vremena pandemije COVID-om svi smo nekako svesni da je važno kako se osjećamo. I da je i nekako važno da brinemo o ide. mentalnom zdravlju, je li tako? Jeste. Nekako je mentalno zdravlje došlo u fokus. Zate, emocionalna dobrobit je ljudsko pravo. I za to treba da se zalažemo i da se borimo. Da. Imate li savet za naše gledaoce kako da izbegnu ne samo prolećnu depresiju, nego uopšte depresiju svake vrste? Dakle, šta je ono o čemu treba da vode računa i da kažemo da je jako važno da se jave stručnjacima onda kada osete da nešto nije u redu i da to nije sramota u stvari? Jeste, mi smo zaista na zadatku da napravimo ono što se zove destigmatizacija pomoći nekome ko je u psihološkoj patnji. Da nekako normalizujemo i razgovore o tome kako se osjećamo i da razumemo da je hrabrost i snaga potražiti pomoć. Znate, nekako kad idemo kod lekara opšte prakse, to smo normalizovali. Pa čak i ako osjećamo se zdravi, ali otići ćemo da proverimo pritisak, nivo šećera u krvi, uradimo EKG i tako dalje. A ovome nekako smo nekako skloni da nekako sami sa sobom često negiramo, često opravdavamo, često krijemo, a to su mehanizmi koji u stvari produbljuju i održavaju A depresivnost. šta utiče na te predrasude koje se tiču odlaska kod psihologa ili psihijatra? Prvo, jedna velika neinformisanost o mentalnom zdravlju i o procesima, psihološkim procesima, veliko je neznanje. I onda na terenu neznanja, znate, jako se lako razvijaju razne fantazije, strahovi, tajnovitost, mistifikacija psihološke pomoći i tako dalje. I to uverenje da ako ideš kod nekoga ko se bavi psihološkim životom i psihijatrijskim stanjima, to znači da nešto s tobom debelo nije u redu i to je onda nešto što te čini potpuno neadekvatnim za druženje, za posao, za porodicu.
I to su mitovi i predrasude na kojima zaista je važno da radimo i da ih dekonstruišemo. Tako je. Hvala vam puno, profesorka. Hvala vam na ovom uključenju i hvala vam što ste bili naša sagovornica u jutarnjem programu. Hvala vam na pozivu i poverenju. Hvala još jednom.